Ukus putovanja stoji mi u ustima kao komad zarđalog metala pod jezikom. Čekanje na stanici, škripa kamenja. Dok prelazim prugu, čekam. Vonja na tunel, na benzin, izduvne gasove, smog periferije, autootpad, rđa i korozije. Ljudi su mršavi, izmučeni. Stoje sa strane i cupkaju, izbledili kao stare duksivice što su izgubile boje od mnogo pranja i stajanja na suncu. Kažu da ih treba okrenuti naopako kad se suše. Voz smrdi na uležena sedišta, na neprovetrenost, na duge vožnje i dugo sedenje, poluprazno. Već sam hronično umorna, umor koji se nastavlja, prebacuje iz dana u dan, iz petka u subotu i subotu u nedelju. Obolela od putovanja i loše ishrane, jedino mogu da spavam po vozovima i autobusima. Vučem tu torbu u kojoj mora sve da stane. Flašica vode, olovke, telefon, novčanik, ulošci, žvake obit grejpfrut, blok za crtanje, kondomi, kore cimeta u posebnoj pregradi uvijene u aluminijumsku foliju, bombone, flash, ključevi. Pobilo se. Nije mi dobro. Stalno sam žedna, suvih usta, spava mi se. Stalno mažem labelo, spava mi se. Opružim noge tu svom vodu. Konduktor me kucka pod patikama. Spusti noge, nismo u kafani. Naplaćujem mi vikend kartu. Tunel. Pa šuma. Pa reka. Uvek mislim na Crnjansku kad idem ovim putem. Ovde je napisao Sumatru, ovde je počelo. U vozu koji se pokvario, pa su morali jedan deo peške. Pomagli i blatu. Čortanovci. Zeleno je, Fruškogorski. Nadam se da ovaj voz neće da se pokvari. Nikad neću otići na Sumatru. Ni on nije. Mislim, Crnjanski. Spavam. On zove. Slab mi signal. Prekida se, ne čujem, on objašnjava, izvinjava se, ma šta, zajebo si, sve si zajebo i šta hoćeš koji đavo. Ne čujem njegovo volim te pobodeno između nekih isprekidanih reči kao bela zastavica, maramica koja maše i ispraća i moj pokvareni daljinski upravljač na uvetu. Halo, halo, blinka, moj nesposobni gluvi telefon. A te reči se izdvajaju i ja ih začuđeno posmatram kako izlazi iz prave, zuje mi oko ušiju, pokušavaju da izlete kroz prozor. Udaraju u prljavo staklo i padaju kao šamućeni i tvrdogljivi insekti na moje krilo. Otresam ih, preplašena, zgađena i dirnuta. Trepćem. Žvaka mi se raspala. Ne znam da li da je zalepim ispod sedišta. Kuliram. Važi, ćao. Pljujem žvaku. Gledam kroz prozor, podižem noge na suprotno sedište i nastavljam da spavam. Nečiji ponedjeljak. Ne moj. Nečija nedelja. Ne moja. Nečiji život, nečiji telefon. I dobro, šta ću ja s tobom? Šta ću ja s tobom, drkađe jedan matori? Kakav krš. Dragi čika Crnjanski, zaljubila sam se u budalu, imate li neki savjet? I mislim na mleko i plazmu, na toplo i krevet, na hranu koja se priprema, na miris koji se širi po stanu, a ne grickalice, ne ceo dan u patikama kao neki terenac, već u bunilu od nespavanja priviđa mi se kako mi maziš kolena, sediš preko